Tako. Da. Si ti jutros gledao ono na Automoto Savezu ono putevi Srbije, ono kakvi su putevi u Srbiji? Odlični, vidiš kakvi su. Ko prašuma. Šta se ovo događa sad? Ovaj tamo auto se vraća unazad, ovaj motor ide ispred nas, a ovo ne zna da vozi u rikverc sa kolima. A ne znam što se nije okrenula. Ona će polupa cijel auto. Što se nije okrenula? Ne znam, brate. Evo vidi sjebala retrovizor. Aaaa, brate mili. Pa ja A okrenuo kako će ona da vozi bez retrovizora? Pogledaj! Moje majke ti jebam. A ja čitav kombi okrenuo tamo, brate. Jaoj, ovde je drvo zgroz. Snimaj, molim te. Snimaj ovo. Pa dozvolo, ovo ja pocepat ću te. Sad ću da je pocepam, samo ti izađe mi dvoje prašume. Moje kuti janga, gde ovde tamo desno, vidi. Pokida su me, brate. Majko moja. Ja! Pa dobro, nećete vi, pa ja idem za vama. Pa nećeš za mnom, pa za mnom, kogod išto, taj se sjema. Joj, pa ono, ko ono gradsko zelenilo, brate, kad seča drveće, brate. Strašno. A, u moj... Vidi, ali vidi kako ona njega lomi, brate, nema potrebe toliko da okreće Samo volan. pravo, pa samo pravo. A da gleda, ovo kurca, bato. Vidi? Upade drvo celo, i auto, i sve. Majko, ti jebe mu. Znači, ovo je strašno. Ovo je tri, četiri puta do sada mesta ovaj retrovizor. I opet će ga namestiti, opet će ga sjebe, gledaj sad, gledaj sad. Ajde, gledajmo ćeš jednu da ga sjebe. O da, pa mora. Aj, joj, vidi, vidi, opet ga izlobi, evo ti. Direkt. A, u, vrat.